ja tamo izlazila s drugarima, e, tad sam, nisam ni tad bila u gasu, tad sam se još, već smirila. Ja sam izlazila, ljudi, 7 dana nedeljno i onda sam samo odjednom prestala, sad ne mogu, sad izađem ono preko nedelja, ako izađem jedno. I ovaj, i ja, brate, na dragstoru, kažem ti, prvi put, ono, onda, tu milion budala, znaš, kako japi, ono. I ovaj... Ja pijem miran, šta lupe? Šta? Ja pije miran, brate. Ja pije miran, ali znaš koliko ljudi on poznaje, pa dođe ovaj, dođe onaj, između ostalog, mrta, pijan, što je sam dao majku rođena, pa jednom životu da. I ovaj, i ništa, sad tu kiblu na stolu, zoveš puna leda, salveta, ovog onoga, nema fiksa, ja tresem kiblu. Dolazi ovaj kreter, brate, i da nagli kiblu sa svetim, jako, stani, velja, bilo, trovaćeš se, meni bilo dobro. Kaži mi, a kaži mi... Da, kad sam Miljkovića sreo na freestyleru, ja dolazim, uzivam kiblu i ovako, op, i ode. Eto li što? Moje, ljubičasto. Da. I mi izađemo to veče. I uzemo tri kible, ode ono, smrt ona. Te bra, i mi idemo na trafiku i pijemo vinjak. Stoje tri kible na stolu, brate. Znači, kao debilite. Na nas boli kurac šta da pijemo. Ajde. E, Miki.